Ne pišem. Ne pišem često. Ne pišem mnogo. Mada bih mogo. Al ne tek radi reda. Možda nije sreda, al bude neki dan suncem obasjan. Ne pišem često o bilo čemu i neku drugu temu osim o ljubavi i samo o ljubavi. Ne pišem ni sada da bih tek pisao i da bi o njoj samo disao, već kada je osetim bićem svojim celim. Ne pišem, a pišem i sada još uvek za njom uzdišem, jer pesniku je potrebna muza da o ljubavi piše. Pišem. Autor Miroslav Zuha, stihove govorio Miroslav Zuha.